Zdravo svima, u današnjem videu ćemo govoriti o petljama u programsku jeziku C. Petlje ili ciklusi su u stvari naredbe koje služe da neke druge naredbe ponove određeni broj puta. Često nailazimo na problem da grupu naredbi ili čitavu proceduru za neke izračunavanja moramo da ponovimo više puta. Recimo, ispisivanje brojeva, sabiranje brojeva, može to biti neko množenje. Ako pravimo igricu iscrtavanje grafičkih objekta, zamislite ako je 1000 objekata potrebno iscrtati. Na koji način bi onda mi te naredbe ponovili? Naravno, reći ćete, možemo copy-paste. Teoretski bi mogli na taj način, ali ko će 1000 puta da kopira po 5, 6 ili 10 naredbi i više možda. Tako da u programskom jeziku C i u drugim programskim jezicima osmišljene su naredbe kojima je cilj da neke druge naredbe ponavljaju. Ovde na ovoj web stranici vidimo primer koji se odnosi na recimo ispisivanje 20 puta neki tekst na ekranu, u ovom primeru ispisane su zvezdice. Ovde vidimo naredbe C++ jezika, ista logika bi bila za bilo koji drugi programski jezik. Dakle, vidite, jedan način je da ponavljamo naredbu koja ispisuje na ekran zvezdicu više puta. Umesto toga, naredba se napiše jedan put, stavi se u telo for petlje. For petlja ovde ima neke izraze koje ćemo objasniti kasnije, dakle oni služe da obezbede 20 ponavljanja u ovom slučaju. Prve napisane naredbe. Dakle, prva napisana naredba koju vidite ovde u učenu je naredba cout, znači za ispisivanje na standardni izlaz ovog teksta. Ukoliko bi koristili C jezik, umesto cout napisali bi printf naredbu. U opštem slučaju for naredba izgleda ovako. Dakle, naredba for u maloj zagradi se pišu tri izraza koji kontrolišu tok ponavljanja, odnosno broj ponavljanja naredbi, a naredbe se pišu ukoliko ih je više u telu for ciklusa. Dakle, telo for ciklusa predstavlja ove vitičaste zagrade. Ukoliko je jedna naredba, dovoljno je da se napiše ona kao prva i u tom slučaju ne more da se koriste vitičaste zagrade. Pogledajmo na sledećoj slici kako bi izgledao algoritam ispisivanja samo jedne naredbe, odnosno samo jedne zvezdice. Dakle, ovaj simbol predstavlja printf naredbu u programskom jeziku C, dakle, ispisivanje teksta na standardni izlaz. Dakle, imamo početak, tu jednu naredbu, kraj, program se izvršava u jednom toku. A evo da vidimo sada kako bi izgledao algoritam ukoliko bi hteli da napravimo 20 ponavljanja. Evo vidimo i dalje ovu naredbu koja ispisuje, međutim potrebno je napraviti petlju, zato se naredbe koje to vrše ponavljanja, zovu ciklusi ili petlje. Dakle, treba da se namesti da se 20 puta ova naredba izvrši, to je ponovi. Vidimo ovaj ovde simbol koji je kod naredbe granjanja u programu predstavljao izbor. Dakle, vi postavite uslov, neki logički izraz, koji može biti tačan ili netačan. Ako je tačan uslov, program bi nastavio u jednom toku, znači išao bi u jednom smeru, u suprotnom, ako je netačan uslov, on bi išao u drugom smeru i na taj način vi ste napravili granjanje u programu. I kod petlji takođe koristit ćemo uslov, međutim, u onoj grani koja je za tačan uslov, napravit ćemo zatvoreni krug, tako da se tok vraća na isto mesto u jednu tačku zapravo koja je predstavljena simbolom kruga. I dokle god je tačan uslov, ciklus će se ponavljati.
Dakle, tako radi naredba for u ovom slučaju, vidjet ćete kasnije. Dakle, moramo da postavimo uslov i da namestimo da se uslov da bude tačan onoliko puta koliko želimo da se grupa naredbi ili u ovom slučaju jedna naredba za ispisivanje ponavlja. E sad, kako namestiti prvo uslov? Da bi napisali uslov, potrebna nam je neka promenljiva. Mi smo ovde uveli neku promenljivu koju smo značili slovom i to će biti u ovom slučaju celobrojna promenljiva. Moramo dati početnu vrednost pre nego što uđemo u ciklus. To može biti bilo koji broj od minus beskonačno do plus beskonačno. Stavit ćemo recimo da je nula početna vrednost. Pošto želimo 20 ciklusa, postavit ćemo uslov i manje od 20. Dakle, kada je jednako nula, nula je manje od 20, to je tačno, izvršit će se jedan put naredba. E sad, ako ne bi menjali promenljivu i, znači, ako bi ona stalno bila nula, ovaj uslov bi stalno bio zadovoljen i vi biste ušli u beskonačnu petlju. Da bi se ikada prekinula ova petlja, mi moramo u svakom ciklusu da izvršimo neku promenu promenljive i. U ovom slučaju menjamo za 1. To radi ova naredba ovde, vidite. Dakle, novo i je prethodna vrednost i uvećena za 1. Tako da smo namestili da ako počnemo od 0 i povećavamo svaki put za 1, doći ćemo do 20, posle 20 krugova, odnosno 20 ciklusa petlje. Naravno, ovaj broj 20 ne mora da znači da će biti tačno 20 ponavljanja. Mi broj ponavljanja određujemo sa tri stvari, dakle, sa početnom vrednošću, sa krajnjom vrednošću, koju vidite ovde u uslovu, i sa korakom promene. Dakle, ovako kako smo namestili, bit će 20 ponavljanja. Šta bi se desilo da stavimo, recimo, da je korak 2? Onda ne bi imali 20 ponavljanja, jer počevši od 0, sledeće i je 2, pa 4, pa 6, dakle, duplo manje ciklusa, za duplo manje ciklusa stići ćemo do broja 20. Kada i bude 20, 20 više nije manje od 20, i tada je uslov netačan i mi izlazimo iz petlje. Vratit ćemo promenu da bude za 1. E sad, kako ovu naredbu napisati? Kako se piše zapravo for naredba? Pogledamo još jednom kako izgleda for naredba. Dakle, trebamo napisati tri izraza. U maloj zagradi. Oni služe za kontrolu toka. Ta tri izraza su upravo ove naredbe. Dakle, davanje početne vrednosti promenljivo i, naravno, uz rezervisanje memorije. Uslov petlje kao drugi izraz i kao treći izraz je korak promene i. Te naredbe ovde vidimo da isključivo služe da obezbede 20 ciklusa. U toj maloj zagradi for petlje ne bi trebalo stavljati naredbe koje se ponavljaju. Međutim, u nekim izuzetnim slučajima moguće je i to uraditi. One naredbe koje se ponavljaju treba napisati u telu for petlje, to je ova naredba koja ispisuje zvezdicu. Evo kako to izgleda sada u kod bloku. Dakle, kad smo otvorili novi projekat, unutar main metode, jedina naredba je zapravo for petlja i naredba u telu for petlji koja se ponavlja. Dakle, for, otvaramo malu zagradu. Prvi izraz, rezervišemo memoriju, znači za neku promenljivu koju smo u ovom slučaju obeležili slovom i. I damo je početnu vrednost 0. Stavit ćemo tačka zarez kao kraj tog prvog izraza. Onaj drugi izraz je u stvari uslov petlje, dakle dokle i manje od 20. I opet tačka zarez. I da bi razdvojili sa trećim izrazom. Treći izraz je korak promene promenljive i. Dakle, i je jednako i plus 1. To su one tri naredbe koje kontrolišu koliko će biti ciklus. E sada, pošto je jedna naredba u pitanju, ne moramo otvarati vitičaste zagrade, samo trebamo da napišemo tu naredbu.
Obratite pažnju da ovde ne treba staviti tačka zarez, jer tačka zarez je takođe naredba koja prazna, koja ne radi ništa, i onda bi 20 puta bila ponovljena prazna naredba. Međutim, mi to nećemo, mi želimo da se ponovi naredba koja će da ispiše na ekranu, dakle printf recimo naredba, koja će ispisati zvezdicu na ekranu i stavit ćemo i nov red. Videli ste na onoj web stranici u C++-u kako izgleda, ovde vidimo u programskom jeziku C. Dakle, kompilirat ćemo i pokrenuti da imamo kako izgleda. Evo vidite 20 zvezdica, jedna ispod druge napisana, a naredbu smo napisali samo jednom i koristili smo naredbu koja služi za ponavljanje drugih naredbi, dakle u ovom slučaju for naredbu. Pokušajte da rešite sledeći zadatak. Ispisati niz brojeva od minus 100 do plus 100 koji su deljivi sa 3. Pauzirajte video i pokušajte prvo sami. Dakle, naredba za ispisivanje nekog teksta, samim tim i brojeva, u C jeziku je printf naredba. Između minus 100 i plus 100 ima prilično mnogo brojeva koji su deljivi sa 3. Dakle, od 200 brojeva, znači trećina su deljivi sa 3. Tako da oko 66 brojeva treba ispisati. Dakle, naredba printf treba da se ponovi 66 puta. Naravno, koristit ćemo cikluse da bi rešili ovaj problem. Samo jednom ćemo napisati naredbu printf i ponoviti je otprilike 66 puta. Stvar je u tome da izraze unutar for cikluse treba namestiti tako da imamo taj broj ponavljanja. Unutar tih izraza promenljiva i koja se koristi, prvenstveno se koristi da bi se napisali ti izrazi i obezbedio odgovarajući broj ponavljanja. Međutim, ako ta promenljiva može da se iskoristi unutar naredba, treba je iskoristiti. U našem primjeru mi ćemo iskoristiti promenljivu i da to budu baš ti brojevi koje treba ispisati i prema tome namestit ćemo da se ti brojevi menjaju od minus 100 do plus 100. Pogledajmo sad kako bi izgledao algoritam ovog zadatka. Dakle, pošto ćemo koristiti ovu promenljivu koju vidite ovde i da to budu baš ti brojevi, treba staviti početnu vrednost minus 100. U uslovu krajnja vrednost je plus 100, dakle treba staviti uslov i manje od 100. Umesto zvezdice sada štampamo same brojeve, odnosno trenutne vrednosti promenljive i. Dakle, kada je i minus 100, bit će oštampana vrednost minus 100. Pa se i promeni za 1, pa će biti minus 99 i tako dalje. Sve dok ne dođemo do plus 100. Kako sad obezbediti da se štampaju samo brojevi koji su deljivi sa 3? Jedan način bi bio da se ubaci if naredba i da se ispita da li je broj deljiv sa 3. Ako jeste, da se štampa, ako nije, da se preskoči ciklus. Međutim, to je lošija varijanta zadatka. Mi imamo mogućnost da korišćenjem ovih parametra odmah namestimo da ide svaki treći. A to znači da ovde za korak stavimo plus 3. E sad, da bi to bili brojevi koji su deljivi sa 3, početna vrednost mora biti takođe broj koji je deljiv sa 3. Minus 100 nije deljiv sa 3, prema tome prvi sledeći broj koji jeste deljiv je minus 99. Tako da ćemo promeniti da prvi broj zapravo bude minus 99. Program će raditi na sledeći način.
Dakle, zadac se vrednost minus 99, program ide, ispituje uslov, pošto je minus 99 manje od 100, proći će uslov, dakle ulazimo u ciklus, štampat će se vrednost minus 99, dakle to je prvi broj koji će biti oštampan. Zatim program ide ovuda, poveća i za 3, to znači minus 96. Ponovo se postavlja uslov, minus 96 takođe je manje od 100, pa se štampa minus 96. I tako se proces ponavlja sve dok u jednom trenutku broj ne bude 99, pa sledeći broj 102. E, 102 više nije manje od 100. I, dakle, rezultat je false i program izlazi iz petlje i završava se. Kako to sad izgleda u programu? Iskoristit ćemo ovaj prethodni primer. Kopirat ćemo for naredbu. Jednu od tih ću da iskomentarišem. Dakle, isključio sam iz programa. Ovde sad treba promeniti, dakle, ove izraze unutar male zagrade. Dakle, početna vrednost broja, odnosno promenljive i je, kao što smo videli na algoritmu, minus 99. Uslov glasi dokle i manje od 100, korak promene je 3. Printf naredbi sada treba uvesti promenljivu umesto zvezdice. Da bi se promenljiva štampala, pišemo procenat d, a van navodnika memorijska adresa promenljive i. Pardon, nije vrednost, tekuća vrednost promenljive i. Pokrenimo sada. Prvo ćemo da kompiliramo, a zatim da pokrenemo program. I evo vidimo brojevi koji se ispisuju jedan ispod drugog. Ako želimo u jednom redu da ispisujemo brojeve, umesto, nećemo staviti nov red, nego razmak tabulatora, znači protiv. A nov red ćemo tek na kraju kad se ispišu svi brojevi. Evo, dodata je naredba. Ona ne spada u for ciklus, dakle ona se izvršava samo jedan put. Kad se ispišu brojevi, onda se ide u nov red. Evo da vidimo kako to izgleda. Vidimo sada da se brojevi ispisuju horizontalno.